posle različitih ekstrim skijanja po celoj Evropi sa različitih vrhova, konačno smo dočekali veliki sneg da evo skijamo i u Beogradu. Tako da danas će biti ludo. Kako ti izgleda ovo beogradsko skijanje? Pa nije loše, malo je ekstremnije nego što sam zamišljao, ali dobro je. Dobre, bravo, materi, ajde. Bivši prvak Srbije u skijanju, reci mi druže, kako ti izgleda ovo beogradsko skijanje? Jesi čuo nekada da je neko skijao i radio ovo što i mi? Ne, boga mi. Mada. Vraćanje u detinjstvo, tamo na onoj padini na Kalušu smo vozili neka drolšuje. Tako je ovo bilo onako fini. Ali ovo sa skijama ne prvi put? Ne, prvi put. Odlično.